Ovde ispred ove tabure hoću nešto da kažem. Pirot ima, dao Bog, sve više ljudi koji dobro rade, procenili su šta treba da rade. Imaju kamenolome, imaju dobru građevinsku operativu, zidaju zgrade. Sad su počeli da zidaju i tržne centre. I Goran Denčić ima svoju firmu, uspešnu. Međutim, on je napravio Nišavsku dolinu koja je pravi reprezent Pirota. Ovo što sada Goran Denčić radi, ja ga tumačim da je to nešto od njega Pirotu. Kao što su nekada neki naši stariji zaveštali Pirotu mnogo toga. Eto, dok drugi rade i grade za prodaju, Goran Denčić nam pravi polikliniku gde će generacije moći da se leče. Privatna poliklinika i tu će se znati red. Svaka čast, eto, to sam hteo da kažem. Denčo, bravo.